radila slike Milana Konjovića, kad si zajedno sa ostalim fotografima birala koju ćeš ti da radiš, onda si videla naravno svoju fotografiju, ali večeras je sve to objedinjeno i kako ti izgleda? Moram da kažem da izgleda dirljivo, znači svi smo mi prvo gledali pa birali fotografije i hvala Bogu ispalo je da smo se dogovorili, napravili smo razorodnu izložbu. Ja sam se bojala da će možda svi uzeti cveće da rade, ali ja sam prezadovoljna realizacijom i neko mi u šali pitao, čekaj, koja je tvoja fotografija, koja je originalna? Mislim, baš smo se svi od fotografa potrudili da to bude najpribližnije moguće originalu. I jako mi je drago kad jedan umetnik može drugog umetnika da inspiriše, ja sam prezadovoljna i to mi je sad jako zanimljivo kako kopije leže pored originala. Baš stižno. Po dikciji mi deluje da ćeš početi da razmišljaš o tom pravcu. I zna da hoću. Tvoja fotografija je izazvala jako veliku pažnju u magazinu Lepota i zdravlje. Kakve si ti komentare čula? Pa, čula sam komentare da je to najbolje što sam napravila u životu, mada ja bih se potrudila da napravim još nešto tako dobro u životu, mada to ne ide baš tako lako napraviti nešto antologijski, ja mislim da se to ne dešava često. To treba priznati sebi i to je to. Da li istog trenutka osjetiš da je to nešto jako dobro? Osjetim. I to se, kažem, retko desi, možda 4-5 puta u karijeri. I to onda prava stvar.